Želim da vam pokažem način koji, barem ja, nalazim mnogo korisnijim za oduzimanje brojeva na pamet. I to radim ovako. Nije obavezno brže na papiru, ali dozvoljavam vam da zapamtite šta radite. Jer ako počnete da pozajmljujete, postaje stvarno teško da zapamtite šta se u stvari događa. Pa hajde da uradimo nekoliko zadataka. Uzet ćemo 9456 minus 7589. Kako ja to radim na pamet? Recimo, 9456 minus 7589 morate zapamtiti ova dva broja. Prva stvar koju uradim jeste koliko je 9456 minus samo 7000. To je poprilično lako, jer samo izračunam 9000 minus 7000. Ono što mogu da uradim jeste da precrtam ovo i da oduzmem od toga 7000. I dobit ću 2456. Dakle, kažem u sebi da je 9456 minus 7589 ista stvar kao i ako bismo oduzeli 7000, kao i 2456 minus 589. Sklonili smo 7000 iz priče. U suštini oduzeli smo to od oba ova broja. E sad, ako hoću da izračunam 2456 minus 589, ono što radim jeste oduzimanje 500 od oba broja. Dakle, ako oduzmem 500 od ovog donjeg broja, ova petica će nestati. A ako oduzmem 500 od ovog gornjeg broja, šta će se desiti? Koliko je 2456 minus 500? Ili jednostavnije, koliko je 24 minus 5? To je 19. Dakle, bit će 1956. Samo da scrollujem malo naviše. To je 1956. Dakle, moj prvobitni zadatak sada sveden je na 1956 minus 89. Sada mogu da oduzmem 80 od oba ova broja. Dakle, ako oduzmem 80 od ovog donjeg broja, osmica nestaje. 89 minus 80 je samo 9. I ako oduzmem 80 od ovog gornjeg broja, mogu da mislim o tome koliko je 195 minus 8. 195 minus 8, da vidimo, 15 minus 8 je 7, pa 195 minus 8 biće 187 i opet imate šesticu ovde. U suštini rekao sam 1956 minus 80 je 1876 i sada je moj zadatak sveden na 1876 minus 9 i to možemo uraditi u našim glavama. Koliko je 76 minus 9? To je koliko? 67. I naš konačni odgovor je 1867. I kao što možete vidjeti, ovo ne mora da bude brže od načina na koji smo to uradili u drugim snimcima. Ali razlog zašto mi se sviđa je što u bilo kom delu ja samo treba da zapamtim dva broja. Treba da zapamtim moj novi gornji broj i moj novi donji broj. Moj novi donji broj je uvek samo ostatak brojeva od originalnog donjeg broja. I to je način na koji ja volim da radim ovakve stvari u glavi. Sad, kako bismo bili sigurni da smo dobili ispravan odgovor i možda da uporedimo i razlikujemo malo. Uradit ćemo to na klasičan način. 9456 minus 7589. Klasičan način na koji ovo može da se uradi, ja volim da uradim pozemljivanje pre nego što uradim oduzimanje, tako da mogu da ostanem u fazi pozemljivanja. Ili možete to da shvatite kao pregrupisanje. Pogledam sve brojeve na vrhu i vidim da li su svi veći od brojeva na dnu. I počinjem ovde s desna. 6 definitivno nije veće od 9, tako da moram da pozajmim. Pozajmit ću 10 ili pozajmit ću 1 sa mesta desetica, što na kraju predstavlja 10. 6 postaje 16 i onda 5 postaje 4. Onda idem na mesto desetica. 4 treba da bude veće od 8, pa ću pozajmiti 1 sa mesta stotina. Onda ta četvorka postaje 14 ili 14 desetica, jer smo na mestu desetica. I onda ova četvorka postaje 3. Sada, ove dve kolone ili mesta izgledaju dobro, ali ovde imam 3, što je manje od 5. Nije cool, pa moram opet da pozajmljujem. Ova trojka postaje 13 i onda 9 postaje 8. I sada smo spremni da oduzimamo. Imate 16 minus 9 je 7, 14 minus 8 je 6, 13 minus 5 je 8, 8 minus 7 je 1. I srećom po nas, imamo tačan odgovor. Želim da bude potpuno jasno, ne postoji bolji način da se ovo uradi. Ovaj način je zapravo duži i zahteva više prostora na papiru nego ovaj način, ali ovo je za mene veoma teško da se zapamti. Veoma mi je teško da pratim šta smo pozajmili i koji je sledeći broj i tako dalje. Ali ovde u bilo kom trenutku treba samo da zapamtim dva broja. I dva broja postaju sve jednostavnija svakim korakom kroz koji prolazim tokom ovog procesa.
Ovo je razlog zašto mislim da je ovo malo lakše u mojoj glavi, ali ovo može biti, u zavisnosti od konteksta, lakše na papiru, ali barem ovde niste morali da pozajmljujete ili regrupišete, pa nadam se da vam je ovo barem malo koristilo.